Dobar dan. Ovo su balkanske prevare. Maši Gledali ste u prošloj epizodi. Dragan Stojadinović, zvani Drakče, obratio nam se zbog sumnje da ga neke nečastive sile noću dižu iz kreveta. Nakon par dana prismotre, otkrili smo da su se njegova mlada supruga, sin i unuk urotili protiv njega i da mu sipaju nešto u vino, koje svakodnevno pije zbog zdravlja. Da li je to otrov? Da li njegova supruga želi da ga se otarasi, pošto ga očigledno ne voli? I kuda su se zaputili njih troje, usred noći ubrzo ćemo saznati. Ole, po ceo dan gleda televiziju. Rane mi pegla, mogla, pa dva idiota ovde i to ti nije dovoljno. Jel si se teo, drao bro, ne matori, bre, šta hoće ovo, šta ovo? Mogli bismo da zovemo ljude preko telefona. Da priče, preći klaka. Da si žero, da smanjiš jezik malo i da uzmeš, da radiš više. Ova dva tvoja sina debila, bre, krv mi bre piju, bre. Daću ti sve, sve što imam, daću da ja ću da ti dam sve. A pa tako te volim. Pokušat ću ti čas, dobro. Kako Madonna. Ljubavi, odježino. Dobro, mislim da ga bacim u bunar dok ne vidimo pare. Ja ne. Kao da je kuća, kao da je prokleta. Koliko mi je lagnulo sada? I to mnogo. Ma daj malo da se otkačemo, debila. Ma. Krete. Dobro, kad smo mu uzeli ključeve. Ma. Uradili smo profesionalno. Da, da, profi. Trebalo je mnogo ranije mi to da uradili. Da, da smo znali. Mnogo više puta. Mnogo pre. Mnogo pre. Opa. I još jedna urgentna muzička želja. Opet pet poruka. Jel, čujete vi šta ja kažem? A sad idemo mi malo u živu. Nemoj. Gde ćemo, narode? Pa idemo do trđe. Idemo, momci, a? Sve prošta. Možemo do trđe, ja. Ajde, idemo bre u život, bre malo. Ajde, idemo bre. To. Da vidimo kako žive. Današnja omladina. Pa ćemo do nekog kafića. Pa možemo. A mogli bi do trđave, a šta mislite? Pa ajmo do trđave, pa ćemo da vidimo onda, a? Pa to. Epo, super. Izgleda da idu u provod. Mogli su lepo da ga pitaju, a ne ovako. Čujete li šta Jela priča? Slava Bogu. Da. Matura, strvi. Matura, drtina. Treba da ga bude sramo. Pun je kobroda, ništa ne da. Ej, ništa, čovjek. Jedan sup od prije dva dana. I posle ono, ja ne valjam opet, nikad ne valjam ja, e. Pa ti si super, ti. Ti si super, znači kako smo mi u celoj priči toj. Nama i onako, dobro, tebe baš muči. Jo, Bože, strašno. Mučnina, pa da. Pa muka, povraćam se. Pa što? Hvala Bogu, kad smo više napolj. Ne znam kako si istrpela, ja bi tu. Ja ne bi mogla. Ne bi mogla, ja bi ovo. Ja više ovo da trpim, nema šanse, nema teorije. Heli bre, samo me to malo popka. Kako se osjećaš kad on legne preko tebe? Kako možeš da vodeš ljubavci, majke? Jo, Bože, ne pita meni za to ništa. Razumem. Pokušavam uvek da izbjegnem nekako, ali toliko mi je... Toliko mi se više smučilo sve. Bukvalno se desilo da sam jedno morala da se iskradem iz kreveta, iz povraćam. On se čovjek ne kupa. Ma, videli smo.
On se čovek ne znam koliko se nije okupao. U meni se gadi kad mi dođu u školu. Kako možeš da trpiš moga oca tako? Znam da je otac, da ti je otac, ali ja stvarno... Ajde da ostavimo te priče za neki drugi put. Ma da, pre, sad idemo se provodimo. Ajde ćemo, da sad ćemo utvrđivu malo, a? Ma da, pre, idemo utvrđivu, idemo malo dovoljno. Gdje ćeš da parkiraš? Da, duše moje, vare. Duše. Uf, kako ja vas volim. Idemo. Idemo, a? Vidimo ih kako izlaze iz kola. Detektiv koji ih je pratio, video je da su se zaputili ka tvrđavi, ali ih je ubrzo izgubio u mraku i nije mogao da ustanovi šta su oni tamo radili u gluvo doba noći, pošto nije dobro poznavao taj kraj. Peti dan praćenja. Kad će da zaspiješ? Počeli da gledaj. Počet ćemo nisi nekaj. Naredne večeri, nakon što je Drakče popio svoje vino, dogodilo se nešto vrlo zanimljivo. Pogledajte šta oni rade. Vezuju ga kao životinju. Ali zašto? Uskoro ćemo videti. Još jedno. Thank you.
Dragoljube, dobroveče. Dobroveče. Evo ovde smo se sastali da vam pokažemo snimke, Peđe i ja. Da, ovoga puta imamo baš bogat materijal. Da. Evo, ja bih da pređemo odmah na prvi ovaj snimak. Pogledajte, vi ste došli kući. Ona je vaša supruga, jela. Pogledajte šta radi. Ona je vama sipala lek u vino. Jeste lek, nečno. U kurva, da sam znao, ubio bi. Pa da, ali niste znali. Zato što, zato što se zaspali, zato je tako? Zato sam spavao kog lada. Jeste, jeste. A znate vi zašto meni to si... Ljubavi, hoćeš vino? Drakče, ja znam zbog čega je to ona radila, ali vi morate da saznate. Evo, Peđa, ovaj, pokaži drugi snimak, sad ćete vidjeti zašto je ona to uradila. Evo, na drugom snimku možete vidjeti šta se događa u poslu među vremenu. Oni su ukrali vaš auto. Evo, jeste, jeste. Svo troje. Mi smo ih pratili, oni su divljali sa kolima po gradu, išli su do tvrđave, vozikali se cele noći. Da. Da, oni su me drogirali, ja nisam znao za sebe i oni su to iskoristili moje teško stanje. Ja nisam ništa ni osjećao, sad mi vi to kažete, ja nisam ne sjećao ništa. Vi si ne sjećate, ali zato naše kamere su zabeležile to, koje su postavljene u vašem stanu, vašoj kući. Da. U sobi jedno i u drugoj. Ali pogledajte sada, jeste spremni da vidite sada snimak? Koji vrhunac nije, cele priče. Da, vrhunac cele priče koji ovako kaže, pogledajte. Oni vas prvo premeštaju. Da. Jel tako, nose vas? Da. Vi ne znate to. Ste vi toliko bili oduzeti od svih tih lekova? Jesam. Jesam, bio sam drogiran, tako da nisam znao ni mogli su da me ubio i da me bace u Dunav, da ja nisam znao. Ali nisu, ona je imala bolju ideju. Dakle, sećate se kad ste rekli da vas duhovi dižu, da na briefingu kad ste rekli da sa vama se nešto čudno dešava, da kao kad spavate da lebdite. Nije to lebdenje. Pa evo pogledajte ko vas prenosi. Ko vas nosi, nisu to duhovi. Ja sam mislio da su duhovi, ali nisu, to mi je sin i unuk. I ona, i jela. Ne samo gospodina Drakče da su vas preneli, nego su vas i vezali. Vezali su vas kao životinju ovde. Vrlo ružno. Da. Vrlo ružno. Oni su me vezali, ja ne znam, ja se ne sećam toga, oni su teli su da im pripišem kuću i imanje. K***u da im ostavim, ništa im neću ostaviti. Pogledajte šta je rade, pogledajte dobro. Šta je rade? Pogledajte šta rade. Pa šta rade? Jebe ga. Da, ne siluje, ona je prihvatila. Ona je prihvatila? Da. Ona je k***a. Sad ću da idem, iz ovog maha idem da ih ubijem. Samo gospodin ovako, bez agresije, molim vas, mi smo tu da rešimo vaš slučaj, da otkrijemo, razotkrijemo prevarante i preljubnike, ali emisija Balkanske prevare vodi računa... Ne propagiramo nasilje u suštini. Ne. Molim vas, smirite se, znamo da je situacija vrlo alarmantna, ali u ovakvoj situaciji morate ostati pribrani. Kako da budem pribran? Kad je to k***a, pustite me da idem da izvršim da ubijem. Evo ovako, imate jedan snimak, ovako ćemo se dogovoriti. Mi smo napravili DVD sa ovim snimkom. Da? Gde ona spava, gde u ljubavnom odnosu je sa vašim unukom i vašim sinom. Mi ćemo vama dati, mi smo napisali joga. Joga, vidim joga. Joga da oni ne znaju, ali im recite da ste uzeli film iz videokluba ili već ne znam šta. Okupite ih ako nisu tamo svi zajedno. Mi smo spojeni, da vam kažem, wirelessom sa vašom kućom i tamo što se sve dešava. Mi smo narezali vama disk. Mi znamo da su svi u kući jer pratimo ovde malo pre pokazivanja. Videli smo šta se dešava u kući, da su svi tu na okupu. Ja predlažem ovako, Peđa, da gospodin ponese ovaj snimak, da im pusti snimak i mi ćemo ući ako bude... alarmantno. Ali kažete im diskretno da ste zbog njih uzeli neki film koji bi trebalo svi zajedno da odgledaju. Nemojte da im stavite do znanja pre nego što vide o čemu se radi. Pustite ih da pogledaju film. Ništa nemojte da im pričate pre. Okej. Okej. Vaš, ajte, mi vas čekamo ovde i gledamo šta se dešava u kući. Prijetno.
Zdravo, čao, ljubavi. Bravo, familijo. Je bila ta plata, ljubavi? Danas sam vam film da vidite. Ja? Film? E, super. Ajde, ajde, ajde. To je bila plata možda, jeste. A, super. Ajde, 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 baš gledam, ajde. Ajde, ajde, vidimo šta. Šta je bro, šta je bro? Gasi me ovo, gasi me ovo! Gasi bro, gasi me, gasi me, šta je bro ovo bro? Dakle? Šta je bro? To je ono što mi pravite budalo što mi je to zdravo. Idemo, ajde, idemo akcija. Ajde, šta je bro? Ovo je, to... Dakle, šta je bro ovo bre? Kako ti mi je sramota bre? To sam vam dola da vidite šta ste radili sa mnom. Ma šta bre bre, ma mamo, mater. Nema komentar. Nema komentar. Ne znam kako da to kažem. Samo dao sam. Jelo, šta je bilo jelo? Ne, nije sramota. Zašto na ovo? Ne može da me kuraš. Kako si sramota? A nema šta da me kuraš. Šta je bilo? Šta je jelo? Ti kao divlja životinja, šta je bilo? Ko si bre ti? Ko sam ja? Kako si sramota? Nemate pametnija posla, budale jebe. Pa šta ste vi kao ose ovde pa da nas napadate? A ti jelo, šta radiš ti jelo? Dakle ste bre jelo, ti došli. Ovo su balkanske prevare, jelo. Da. Balkanske prevare, da. Neće ti izađemo napolje uopšte. Napolje bre. Nema šta ti izađemo napolje. A ti Ivane, kako ti bilo, a? Pa šta taj boli k*** za babom? Meni bilo bre. Pa mene ne boli, a te boli k*** od babe. Pa skloni se od mene bre, budalo jedna. Kako ti nije sramota? Pa zašto mene sramota da bude? Čekaj. Sramo te bude, pogledaj šta nosi. Pa zašto njega sram da bude? Pun si ko brod, si pun, ništa ne da. A zašto gospodina da bude sramota, zašto? Zato što pun kao brod da sve krije za sebe. Pa da, zato što... I onda jedemo supu, a on ide po kafanama. Jedemo supu od pre 3 dana. A on samo pečenje svaki dan. Zato je tako debeo, ima 100 kila u sebi. Jeste, ali šta radite sa jelom, sa babom, šta ti radiš? Radimo šta nam je volja. A šta ti radiš sa maćehom? Šta to tebe? Radimo šta nam je volja. Šta radim bre? Šta me briga? Izlazi ti iz moje kuće bre. Nije to tvoja kuća, to je gospodina. To je moja kuća. A ja sam ti naslanik, ko je? Neko drugi. Pa to mi ti održavamo budalu jednu. Pitanje je da li će da vam prepiše on kuću, znate? Neću da prepišem, ništa vam ne daje. Kako možeš? Ti nije sramota. Evo ja ću da vam pomognem da ustanete. Slobodno ustanite. E, šta je bilo sa jelom? Šta ste videli? Jelo, dolazi ovamo. On je puno dana. Pošle da me... Ne razumite mi ništa od ovoga, pustite me, molim vas. Nemoj da me snimate više. Ma ko ste bre da snimate, izađite napolje. Ajde, ostavite na miru bre. Ostavite na miru, kako vas nije sramota? Mali, mnogo se ponašaš k***evito. A gledaj ti te stvari, maturija, ostavi me na miru. Nemojte više da me snimate, nemojte da me snimate. Jelo, jelo, samo malo, jelo. Samo malo da vas pitam nešto. Čekajte, čekajte. Samo malo da vas pitam nešto. Šta se ovo desilo uopšte, jelo? Nije sramota. Šta je bilo, jelo? Pa, jel vas je neko zlostavljao? Jel vas je neko terao na to, jelo? Godinama me drakče prisiljava. Godinama me zlostavlja. Godinama? Godinama i godinama. Nije hteo da me pusti. A kažite mi šta je sa Ivanom i sa Milanom? Jer oni isto, jesu vas zlostavljali? Nisu oni. Jesu prisiljavali vas na seksualni odnos? Nisu. Pa šta se onda desilo? Zašto ste prihvatili seks sa obojicom? Zašto? Ne znam. Sa trojicom ste imali i sa Drakčetom i sa Milanom i sa Ivanom. Jel bio još neko s kim niste bili možda, koji dolazi u kuću? Ja njih dvojicu volim, obojicu, ali on me zlostavljala kad sam bila mala. Pa dobro, pomoći ćemo vam, jelo. Samo se smirite se, jelo. Ajte da vas izvedem napolje, pa ćemo, ajte da se smirite. Kod obezbeđenja da odete u drugi auto. Ajte ovamo, pa ćemo makar i do bolnice da vas odvedemo. Ajte, ajte. Obezbeđenje, evo, jela dolazi ovde. Ajte, tu budite. Drakče! Drakče! Drakče, dođite ovamo da vas pitam nešto. Dođite ovamo da vas pitam nešto. Dođite ovde ispred mene, dođite da vas pitam nešto. Evo gospodine. Vi ste tražili briefing, jel' tako? Da. Da li je tačno da ste vi zlostavljali jelu? Kao što je ona sad rekla od malena. Znate šta, gospodine,
Nisam je zlostavljao, bilo je neki nesporazum, bilo. Čekajte, Drakče, ali vi ste bili sa njenom majkom, sa Jeličinom majkom, Jelinom majkom, jel' tako? Jes. I kad je bila Jela mala, jeste zlostavljali Jelu? Ne, nisam. Kako kada nikada, ona kaže da jeste? Ne, ona laže, nisam je nikad zlostavljao. Niste zlostavljali? Znate šta, nisam je zlostavljao. Ne, sa njenom majkom ste mi bili, da. Sa njenom majkom. Ja znam da ste bili sa njenom majkom, ali kaže da ste vi nju isto zlostavljali kad je bila mala. Ja se toga ne sećam i... Lažovčino jedna. Da, vidite šta je radio on u stvari sa tvojom bakom, a tvojom maćehom. Si je zlostavljao p***a ti materina. I kažeš da nisi, kako be nisi? Kako ne? Tebe treba streljati, budalo jedna. Pedofilu jednom, sad ću da te ponosi. Sad ću da te ponosi. Da. O, da, i treba. Pusti me. Nije. Pusti me. Kako niste, kako niste? Ona kaže da jeste. Ama nisam čoveče, stvarno nisam, verite da nisam. Nisi ja. Ma nisam. Kako nisi? Kaže da, sad ću zvati ovaj, samo malo. Okej, samo malo. Sad ću da okrenem ekipu 2 koja je ispred. Halo, ekipa 2, ajde uvedite Jelu. Pustite Jelu da uđe u kuću. Ajde, čekamo. Ti prokleti! Jelo, samo molim vas, smirite se! Ej, pusti me! Samo malo, jelo, samo malo, molim te, samo malo, smiri se, gledaj. Znate šta? Moramo da rešimo problem. Jelo, vi se sva tresete. El vidite, gospodine, šta ste napravili? Biće bolje, pusti. Ama što više... On će da služi svoje. Sramota jedna. Znao se sve vrijeme šta mi je radio. Oni su znali sve vrijeme šta je on meni radio. A, pa dobro, onda mislim, stvarno ne znam, ovo je... A vi, gospodine, dobro ste nas nasankali. Ovo se ne dešava, ovo nije stvarno. Da, dobro ste nas nasankali. Pa nisam, verujte mi, zvana. Pa kako niste, mislim, mi smo mislili zaista da ste vi žrtva u ovoj priči, međutim, vrlo čudno se ponašate i cela priča je vrlo čudna. Nama ovo liči na... Polena! Dobro, se malo, nisam toko, one se više su... Da. Nisu imala gde da ode. Ali dobro, ja im opraštam, bili su me... Ništa mu stavite, niste baš toliko povređeni da... Dajte malo privatnosti, molim vas. Ja mislim da je najbolje rešenje za vas troje da odete iz ove kuće. Nemoj da snimaš kojim... To ćemo da uradimo. Mislim... Umrećete, izbacite ih iz kuće, molim vas. A da ih izbacimo? Ne, mi ćemo da sklonimo njih iz kuće, nećemo da ih izbacimo zato što su opasnost za vas. Jeste. Vi ste u stvari opasnost za njih, to sam te da kažem. Mi ćemo otići, ti ćeš umreti sam, budalo jedna. Ništa ih neće ostaviti u testamentu. Pa jel mislite da... Nisam nisi ni ostavio ništa. A da li mislite da nekome bitno da ostavite pored ovakvog maltretiranja i zlostavljanja? Nije. Nije. Ne. Nekome i ne trebaju ni pare, ni kuće, ni bogatstvo ako su ovoliko maltretirani ljudi. Vi ste ovoj ženi napravili traumu od koje nikada neće moći da se oporavi u životu. Nemate šta da mi kažete? Znam. I meni je. Teško, jel? Teško. Teško. Pa... Ne mi da ti je teško, p***o ti materina. Crkli strvino jedna. Mislim da je najbolje da završimo ovu priču. Gospodine... Najbolje, jel? Najbolje. I mi kažemo da je najbolje da završimo ovu priču. Najbolje. Samo da ovo kaže više od pakla. Ovo je paklo. Pa da li, za koga je paklo na kraju krajeva? Trebalo je da razmišljate o tom paklu kad ste doveli Jelu. Kući.
Tek će ti biti pakao kad budeš bio sam. Sve smo ti gradili, sređivali smo ti kuću, a ti se na tako vratio. Ajde, Jelo, samo se smiri, Jelo, ćeš kaput da uzmeš. Da je bilo, bilo je. Evo, Jelo, samo kaput, čekaj da mu uzmeš kaput. Dobro. Ali hoću ajde. Sam da živim u svojoj kući. Ajde. A vi idite, molim. I pozite me na miru da... Nemam da plačeš. Da živim sam u svojoj... u svojoj... samoći da nađe mir. Okej, okay. Nađite mir, gospodine, slobodno. Ej, hoću. U samoći. I lako noć. U samoći, lepo... U samoći lepo ste rekli ovaj, da ćete naći mir. Želim vam baš samoću u životu. Iako porodica treba da bude oaza mira, to u večerašnjoj epizodi nije bio slučaj. Vidimo se sledeće nedelje sa novom pričom. I zapamtite, niko nije siguran.